Pa evo, lepo ovo danas da obiđemo radove na izgradnji, to jest dogradnji novog bloka vrtića ovde u Sportskoj ulici. Dogradnjom ovog bloka vrtića negde oko 60 naših mališana sa liste čekanja uspećemo da upišemo upravo u ovaj novi objekat. Svakako da to nije kraj rešavanja liste čekanja. Naš zadatak, kako svih nas u gradskoj upravi, tako i direktorice predškolske ustanove, da iznađemo rešenja i za ostale mališane kako bismo skratili što više liste čekanja, kako bismo omogućili svim našim mališanima da mogu da koriste usluge predškolske ustanova. Imali smo priliku danas, što mi je izuzetno drago, da pored ulaganja u samom gradu, da obiđemo jedan vrtić u Čonoplji, gde smo krajem prošle godine rešili grejanje, kompletno su prešli na grejanje na gas, uredili smo unutrašnji deo, trenutno se izvode radove na fasadi i na dvorišnom delu, ostalo da se zamene nešto malo stolarije, tako da će taj objekat zasijati u punom sjaju.